Poplove su nanele velike štete i meštanima sela Sebečeva. Uništen je seoski put kao i most koji ih je spajao sa glavnim putem koji vodi do grada. Ovako izgleda seoski put koji su meštani Sebečeva koristili do pre nekoliko dana dok ga obilne kiše nisu potpuno razorile. Njime se više ne može ni traktorom. Jedino kuda mogu proći, ali veoma teško, jeste put koji vodi kroz obližnji voćnjak. Srušen je jedini most preko koga su prelazili da bi došli do glavnog asfaltnog puta koji vodi do grada. U šumu ne mogu da uđu kako bi sekli drva koja su već sada pripremali za zimu. Svi usevi pored reke su uništeni. Mi smo imali tu jedan mostić, jako dobro smo se služili, on je odnešen. E sada bi u ime sebe i ovih mojih komšija i građana zamolio sve ljude dobre volje koje mogu da nam pomognu i da izađu u susret. Zaista ovo se nije do sad. Kod nas se ovakva nepogoda nije dešavala. Pamtite li ovakve poplave i kada su bile? Bilo je poplava, ali ovako nikada nije napravila neku štetu. Ovo je ogromna šteta gde ne možemo... I sad se mi pitamo, mi smo već stari. Sad, ne daj Bože, da bolesti nešto. Mi ne bi imali šanse da bilo gde. Jedino na ruke da nas nose, kao što ste videli, tamo putanjama i kroz šume. Mi nemamo druge alternative da se snađemo i da prođemo. Pa bi zamolio i rukovodstvo u Novom Pazaru, koje zaista ima uticaja, da nam pomogne. Rasim Šipčanin iz ovog sela ima majku od 82 godine koja je bolesna i koja već u ponedeljak ne može na kontrolu kod lekara. Ona bez nečije pomoći ne može da ukupatilo, a kamoli da ja do asfalta i preko alternativnih puteva odvedem. Nema šanse. Kao što ste videli, prolazili smo preko ovoga mosta. Služili smo se toliko koliko, ali sad je već to sve prekinuto. Nema ko drugi da ne pomogne osim vlast, urbanizam. Preko 20 domaćinstava iz ovog sela bukvalno je odsečeno od sveta. Svi usevi koje su imali pored reke su uništeni, ali kažu i to će nekako pretrpeti, ali bez puta i mosta ne mogu da funkcionišu. Zamolili su sve ljude dobre volje koji to mogu da im pomognu.